minutom ćutanja odamo poštu našem velikom prijatelju Vanji. Slava mu. Na fudbalskom memorijalnom turniru posvećeno tragično nastradalom fudbaleru iz Klenja Vanji Kojičiću, posle samo nekoliko minuta igre utakmica je prekinuta. Ne ovoga puta prekid nisu izazvali nikakvi huligani i loši momci, već dobar momak, fudbaler i ljubav. Ljubav Miloša Kojića prema jednoj Jovani. Na nesvakidašnji, neobičan, lep i golgeterski efikasan način Miloš je zaprosio Jovanu Smiljanić, izabranicu svoga srca. Sada bih zamolio sve prisutne, naročito jednu Jovanu, da obrate pažnju na najboljeg igrača na terenu, trostrukog najboljeg strelca Mačvanske okružne lige, po izboru Radio Nešvila najboljeg sportiste opštine Bogatić 2014. godine, jedinog igrača Klenja sa internacionalnim iskustvom, čija ljubav prema voljenom Klenju je jača od ljubavi prema novcu i karijeri, pa tako i danas igra za crveno-crni tim. Jedan jedini Miloš Kojić Vracin. Ima nešto da pita Jovanu. Ljubav je ta koja navodi ljude da učine korak za koji nisu bili ni svesni, niti su sanjali da će ikada uraditi. Kako zaprositi devojku, jedno je od divnih i večitih pitanja na koje dosta muškaraca traži odgovor. A odgovor je, gledajući Miloša i Jovanu, jednostavan. Slušaj svoje srce, ono će ti sve reći, jer u ljubavnom zanosu razum i nije od neke velike pomoći. Ajmo još jedan veliki aplauz za mladi par. Vanjini roditelji darivali su ih cvećem, poželeli im sreću i uspeh u daljem životu i zahvali im se što se baš na ovaj dan obećali jedno drugom. Dušo moja mila, čestitam ti. Mora učiniti nam veliku čast što ste to uradili na dan. Još jednom čestitam, neko mi je sve u životu. Kao da cveće. Hvala. Ko će čekat novembar i spomenu? Oj, snova! Šta je? Pa ja učem. Tata zora znao, ali je... Čestitamo! Sve najbolje. Sve najlepše. Čekaj, ste ovo, jeste rekla da? Ja nisam volio. Ovaj, a voli tvoj sina. Brato, evo, gledajte mi kao. A voli mog sina, nema tu. Niko nema sina, a nema niko ni snaje ko ja. No, i ja sam jako sam iznenađen, nisam znala da će ovako rano ovo da se desi i da će ovako da se desi i ovo je jedan bitan datum i drago mi je što se na ovaj dan ovo desilo. Eto. Najsretniji otac na svijetu, najboljeg sina imam, najbolju snagu i sve je to. Ja sam zadovoljan. Ne treba, ja mislim da sam rekao sve. U ime fudbalskog kluba iz Klenja, na ovom činu im je čestito i poželeo sreću Branko Danilović. U svoje ime, u ime fudbalskog kluba Duško Klenje, svih navijača i simpatizera kluba, želim Milošu da čestitam veridbu sa svojom izabranicom Jovanom i da im želim sve najlepše u budućnosti. Drago mi je
da je Miloš izabrao svoje selo, svoj fudbalski klub i teren gde je počeo karijeru, da priredi nama svima ovo iznenađenje koje se nadam se svima dati podstreka da mogu da se doživi nešto tako izuzetno i na fudbalskim terenima. Ovo je svakako dan koji ovi mladi ljudi nikada neće zaboraviti i potvrda da je sve moguće ako si spreman da pratiš svoje srce. Fudbal je moj život i od uvek sam želeo na fudbalskom terenu da zaprosim devojku. O tome sanjam ceo život. I kad sam naišao na pravu devojku, koja mi je velika podrška u životu, nažalost u fudbalu nisam više uspeo, ali za ovo meni je najveći uspeh svega. Miloš je najbolji čovjek koga sam ja upoznala, također i zbog fudbala jer je najbolji igrač i ja sam to primijetila. I jako sam iznenađena, utisak ne prestaje i ne znam što bih rekla više. Pod utiscima smo jaki trenutno, mene trema još uvija, tako da idemo dalje po život zajedno, tako da, to je to. Hvala puno, hvala i vama od srca što ste došli i što ste uveličili ovaj trenutak. Mnogo vam hvala. Fudbalski klub Duško iz Kranja postoji od 1904. Pet puta prvak opštine Bogatić, prvak međuopštinske lige, osvaja 4 titule kupa opštine Bogatić.